Evo nas, drugi deo, da nastavimo. Bilo je triceps prošli put, sada biceps, tri vežbe takođe. Znači, ovo su tri vežbe koje ja radim, objasnit ću vam zašto, standardno. Tako da, ajmo zagrevanje prvo, pa ćemo onda prva vežba. Radit ćemo na skotovoj klupi sa ravnom šipkom. Zašto ravna šipka? Položaj zglobova u odnosu na krivu šipku obezbedit će nam da držimo laktove ubačene stalno unutra. Ono što se dešava sa krivom šipkom većinom je da se krenu razilaziti laktovi. Sa ravnom šipkom, zbog ovog hvata, pokušavat ćete da držite laktove unutra i onda ćete imati pravu aktivaciju kako treba. Od duksa sam sav crn, pa da ne bude prljav, ni ne otušira se pre treninga. Hvatat ćemo u širini ramena, laktove držimo kao unutra, idemo ceo pokret. E sad, par stvari što ćemo ovde da primenjujemo je kako podesiti visinu sedišta. Zašto je to bitno? Ono što često viđamo u teretanama, sedneš ono na skotovu kako je najpre tebe radio i onda dobiješ uglavnom to da je sedište previše nisko i onda recimo da je ovako bilo. I onda ovo je previše u pazuhu i dobijamo to da imamo tenziju dole, a na samom kraju gore nemamo ništa. Suprotno tome je kada je previše visoko sedište, gde smo nabodeni na laktove, gde imamo prazninu ovde, gde smo nabodeni na laktove, onda nemamo tenziju na početku pokreta toliko veliku, a na samom kraju pokreta je previše teško. Sve ovo ima smisla, ako želimo, pogotovo ova druga varijanta, ali onda moramo da prilagodimo težinu i ne bih išao kao glavni pokret na taj način. Kao glavni pokret, ovo podešavanje kao što sad idemo. Znači ja sam ovde ovako, par recki dole, gledamo, cilj nam je da nam ceo triceps bude naslonjen jednako na naslon. Jednako svuda, znači od dela kod lakta sve do gore. Tada imamo jednako raspoređeno kroz ceo pokret i tada zapravo možemo najefikasnije da pomeramo što već teret. Ajmo još jedno zagrevanje. Dobro. Ajme još malo gore s težinom. Zagrevamo se sve do radne težine i onda ćemo startati. Tri radne. Koristite peškir na klupi. Niko ne želi da pokupi vaše izlučevine. Ok, 40. I samo ću spustiti još za jedan ovo dole. I onda zapamtimo, 1, 2, 3, 4, 5 udubljenje. Tako zapamtite onda uvek isto. Nije baš zahvalna ova klupa, s obzirom da su ove recke, inače ima oni brojevi. Onda zapamtite lagano i onda svaki put samo pap, tamo gde treba. Tehnički problemi sa zvukom. Filip pokušava da namesti da vam ne probijam uši, da ne kreštim. Skontat ćemo i to.
Šištim zbog ovog metala. Metalni zvuk. Ajoj. Boga mi je zeznuto. Na bicepsu ovde zeznuto ovako. Zamalo da kažem zajebano, da se ne zajebano. Zeznuto. 35 pa 40, velika razlika, 5 kila na bicepsu. Ali dobro. Znaš vam kad kažu, ako je dovoljno jak za 35, onda može 40 da radi. Još dve. Sad ću probati da držim težinu. Drugu seriju isto ovako i onda treću ću da smanjim back off. Zvoni telefon ovde iza da ne probija ovaj ubicu. Zeznu to. Sad ću smanjiti čak na 30, ovu poslednju. Da mogu da stisnem dobro. Pokušavam sve što do sad ste primetili. Nema toliko puno mašina. Ovo sve što radimo, može u nekoj prosečnoj teretani da se radi. Ja sam se izgradio, da kažem, nabildao u nekoj teretani. Pa verujem da bi većini bila baš neprihvatljiva što se tiče uslova. Tako da želim samo da pokažem da ne mora biti nekih ekstra sprava, fancy sprava da bi izgradili mišiće. Tako da verujem da ovo znači dosta svima, čak i onima koji nemaju neke, da kažem, ekstremno dobre uslove. Još jednom, širina hvata u širini ramena. Laktove držimo blizu, ne dozvoljavamo da se rašire kako odmiču ponavljanja. Kako ću raditi ostalo? Kako ću ostale vežbe raditi? Au. Dosta za prvu vežbu. Sad ćemo ići dalje. Druga vežba. Radit ćemo isto na skvotovoj. Okrenemo se na opačke, što bi rekli, leđima okrenuti prema klupi. To će nam omogućiti da budemo naslonjeni tricepsom na klupu. Radit ćemo taj pokret, znači pregib. Izolacijena vežba. Sad ćemo samo malo namontirati par stvari ovde da nam bude malo bolje. Otiću po steper, pod noge, pošto je klupa je visoko, pa onda vise noge. Onda kao da si na ljuljarci nekoj. Da imamo stabilnost dole nogu. I onda ćemo doći ovde pa ćemo visinu namestiti i sve dalje. Ajde, ulovimo neki steper. Jel nam treba steper možda ovaj? Evo ga. Ulov. Znači, obratit ćemo pažnju, triceps ceo naslonjen na klupu. Prošla vežba bio je lakat malo ispred, sada će lakat da bude skroz, znači, bit će nam tenzija malo veća na samom kraju pokreta i to će biti malkice drugačije, zato u odnosu na prvu vežbu.
Tako da ajmo krenuti ovu prvu malo težu seriju, pa ćemo onda vidjeti kako ćemo dalje. Ovdje volim da držim zglob malo samo da kažemo da visi. Bude malo jača kontrakcija na samom kraju pokreta. Ali minimalno, znači nemojte dozvoliti da vam skroz visi zglob. Jedna od stvari koje radim kada postane teško je da guram laktove u klupu nazad. Znači ne pokušavam da podižem, nego radim obratno. Guram laktove što više mogu u klupu nazad. Taj pokret. Dobro, ovo je bilo relativno teško. Vidjet ću, možda još jednu seriju uradim ovako sa ovom, pa ću onda smanjiti na 12,5. Kazao si na kraju. Ha? Kazao si na kraju. A, ne, da. Šta je sad smiješati što sam otkazao? Jeste, može i Maksa da otkaže nekad. Kaže Filip, otkazao si na kraju. Sad me sramota. Morate ići do otkaza. To je glavno. Znači da date sve od sebe. I to je to. Ako niste otkazali, zato imam samo tri radne serije. Sad zamislite da uradim sve tri polovično ili uradim dve polovično, uradim jednu bez veze. Znači imate malo, iskoristite to sve što imate, tako da idemo do kraja, još jednu ću otkazati. Ajde, bit ću sam uveren pa ću probati opet sa istom težinom. Nadam se da ću izvući 10. To je cilj. Ti ćeš ovdje da katuješ ako ne uspem raditi 10 kao naš. Bilo je i 12. Znam da ćeš odseći, jer nemoj reći ljudima. Uradio sam 11 i 3 četvrte. Sad će napisati dole, znam, sad ćeš titoli, jel da, uradio je 9,5. Sad ćemo jednu smanjiti još na 12,5 sa blagom zadrškom, pun pokret. Gdje ću probati ići malo na veći broj ponavljanja, ali bit će verovatno 12 opet, jer sad je već šupavo. Ajmo još jednu, 12,5. Ovdje skupite noge, da vam ne smeta, kad bi raširio noge, onda bi mi smetale bi noge. Da, kao, moraš skupiti noge, su ti velike noge, jel? Mi nemamo taj problem s malim nogama. Dosta za drugu vežbu. Umorih se, ko da treniram. Treća vežba. Radićemo varijantu hamera. Sada radim jednoručno. Svaka ruka je jednoručno. Vidjet ćete kako se namestim. Ovo mi je trenutno sad najbolja opcija. Najlepše izolujem. Da li ćete raditi sa obe odjednom, da uštedite malo na vremenu. Možete i tako varijantu raditi, ali malo... Ako imate problem da osjetite, recimo, ne osjetite najbolje neku vežbu, unilateralni pokret, znači jednoručno, jedna pa druga ruka, mnogo je efikasnije, jer onda razmišljate samo o toj strani koju radite, možete se više fokusirati. Tako da, eto, savjet jedan, ako nešto ne osjetite baš najbolje, probajte raditi unilateralno,
i možda budete ostali mnogo bolje. Pomerim se na ćošak klupe, da imam stabilnost da me ne povuče sa strane. Uhvatim se za ovu nogu zarad stabilnosti. Fiksiram ruku u stelo skroz i onda pravo gore. Zadržat ćemo ovu kilažu. Mora ići još jedna. Šoko. Biceps smo završili, imate tri dobre vežbe koje bih vam savjetovao da probate makar jednom da uradite. Nadam se da vam se svidjelo to. Želeo bih da vam se zahvalim na podršci koju sam dobio kroz ove klipove prethodne. Znači mi stvarno puno, vidim da gledate, drago mi je. Znači nije bilo bez veze što smo krenuli da snimamo. Sljedeći put 99% će biti nešto vezano za noge. Uradit ćem neki serijal. Nadam se da će vam se svidjeti, tako da verujem doći. Tako da, toliko da sklonim peškir, da mogu dupli da uradim kako treba. Čuvajte se.